njegovim fanovima i podršci njegovo i prijateljima, rodbini, svima i rekla, izvinila se za sve i rekla na kraju, očigledno me je stigla karma. Što? Kako ti komentarišeš, ovo je pratila si s polja koliko si mogla, kako komentarišeš ti ovu ljubav ili ti vidiš koliko je ovo vanvremenska ljubav između njih dvoje? Pa ja... Meni je u stvari svaka ljubav kad je jaka vanvremenska, pa otko znam. Ja kad sam ušla ovde, oni su mi bili u glavi samo kao dvoje ljudi koji viču jedno na drugo. Međutim, vrlo brzo se desio onaj ples na stage-u, a pre toga je Mensur imao konflikt s Banetom, gde sam ja osudila taj postupak. Čak sam se i plašila Mensurovog temperamenta, jer ja, sad ti je jasno zašto to, da. Osudila sam postupak, ali nikada ne osuđujem ljude do kraja dok nemam jasnu sliku zašto neko nosi u sebi toliku bol i tu potrebu da vrišti. Ne vrište ljudi koji, ja bar tako mislim, koji u sebi nemaju neki nemir. U ovom slučaju i na toj sceni, kad je on izašao iz zatvora, u meni je sve plakalo, sve me je bolelo. Ja sam videla dvoje ljudi koji se vole na jedan način, koji jednostavno ne mogu jedno drugom prvo da oprosti. Ni mi na sebi sama ne može nešto da oprosti, a ni Mensur sebi. Plaše se sami sebe, prvenstveno, svojih reakcija. I onda jedno drugom zameraju. Kad ona kaže ja znam šta sam radila, znam da će tebe to da boli. A on kaže ja znam ako tebe meni neko dira šta sam spreman. Ja to čujem. Upravo ovo što je večeras ispričala. Da, ja to čujem. Ja to, znači, moram da kažem da sam, ne pamtim kad sam se ovoliko loše osjećala kada njih dvoje gledam. Ne znam šta da im kažem, ne znam kako da im pomognem. Šta god da kažem... Oni su kao zarobljeni u svom telu i ne mogu da pobegnu, da se snađu, a vidi se nenormalna ljubav. I mnogo mi je žao, stvarno. I to sam i rekla onda kad sam pričala o njihovoj emociji koja je toliko bila opipljiva na sceni dok su plesali, kao Petar Pan i Zvončica, ono, izgubljena deca u tom nekom svom svetu. I mislim da njih dvoje moraju prvo na sebi da porade. To sam i Mini rekla. Da bi, kao što mislim svom detetu, mislim i njima dvoma zaista, Mina mora sebe da dozvoli sebi, da prvo oprosti sebi za što sebe krivi, da svako ima pravo na prošlost, ali isto tako i na budućnost. Pogotovo ako ima želju da bude bolji i da se popravi. A to je toliko očigledno kod njih dvoje. Ja sam rekla i Mensuru da je Mina, prvi put je vidim ovako u ovoj vezi, kod njega vidim strašnu promenu, ali isto tako mnogo poštujem to kod njega, a i kod nje, što su svesni da jedno drugo mogu da donesu ozbiljne probleme napolju. Jer zaista je realnost mnogo teža napolju nego ovde. U stvari, tek te tad opali to. Ako oni dođu u situaciju u kakvoj on ne može da ostane imun. Ne, ja ne kažem da ne bi, ali on živi, ali on... Ali ja razumem... Ne, ali Mensur... Nema veze, okej. Samo da završim. Samo čujemo na Belu da završi. Zašto sam ovo rekla? Poenta je kod Mensura što njemu svest radi da on ne želi da bude takav. Da želi da se promeni. Znači, on ne želi da bude agresivan. On radi na tome da ne bude više takav. A teško mu je da obuzda svoj temperament jer je previše voli i ne bi mogao da podnese da je neko povredi. Ja to vidim. I on kad to kaže da se boji svoje okoline koja bi u njemu to izazvala, ja poštujem to. E sad, previše su mladi očigledno da bi se snašli da pobegnu od tih problema kojih očigledno se plaše toga napolju, jedno i drugo. Ja ih razumem. Ne znam. Zaista nisam pametna. Samo ovo što sam rekla duboko osjećam i žao mi je što je to tako. Ok, Mesto, da se vam te pitam. Samo ustavimo. Ok, izvinjam. Ne možemo sad ovako pričati oči. Ne, ok, sve ok. Ja sam se malo... Rekao si da ne može da se pomiriš sa tim... Sad ćeš Milice dobiti, samo da ih pitam. Da ne može se pomiriš sa tim da ona bila i sa Perom i sa Žikom, ovdje se nabrali imena. To je njen život, mlada je... Najmanji je problem ovdje. Da.
Najmanji je problem bivši ovdje. Zašto ne možeš da pređeš preko toga jer postoje ti stvari? Evo, Marko je prešao preko Gastoza. Molim? Dobro. Znači, prešao i rekao ja nju volim, to je moja stvar, kako sam ja to rešio i šta su oni dogovorili. Zar ti ne možeš da precrtaš tu njenu prošlost i da kažeš, e, ja želim ovakvu ženu pored sebe? Da li postoji ta opcija u tvojoj glavi? Ili si probao u stvari? Nisam pokušao. Čekajte, ljudi. Samo sekund da odgovorim. Razmišljao sam o tome, Milane, bojim se da ja ne mogu da te stvari nekako progutam. Ja razumijem, ajde, nije problem u realityju te neke, to su veze, pa su veze. Kako god okreneš. Reality, zabava, nije problem. Svi smo mi imali neke veze i vezice. Nije to nikakav problem. Niko ne mora da razumiješ sada da bude to striktno, znaš, nemaš nikog. Ajde, da ne budemo da ne živimo u kameno doba. Ali da mora jednostavno da neke stvari tamo dosta čupa od iza. Znaš, dosta toga čupa od iza. Mnogo ljudi zna... To na italijanskom, šta čupa od iza, ne razumijem? Ne, vuče za sobom. Aha. Čupa od iza, vuče za sobom. Ne veze, okej, smijete se, nije nikakav problem. Ne, nisam razumeo. Sve okej, čupa, znači čupa, ja se izražavam čudnije malo, imam svoj žargon. Ajde samo tiše. Da, postoje neke stvari koje su iza nje i koje vuče za sobom. Samo seku, naravno, svako za svoju djevojku. Šta misliš, kako ću ne znaš vidi Edo? Šta? Kako je tvoja žena? Kako je prošla svoje žene? Evo ja te pitam. Ja ti govorim za ovdje. A šta? A za ovdje? Svako za svoju djevojku odgovara. Za prošlost moje žene. Svako. Ja ne dam moju ženu od dana od kada je sa mnom. A boli me kurac za prošlost žene. Dobro, ja sam malo drugačiji. Ovo što radiš, ovo je izgovor tvoj. Jer si došao u realnost, opalo glavu i sada se čupaš. Ovo ti ja kakavno, da. Ko je moj mišljenje? A ti misliš da on ju Misliš da isto voli kao ne? Pa zato što ne voli. Pa normalno da budu isto voli. Jesam li ja nešto pogriješio, Mićo? Zbog čega ne voli? Ima svoje razloge. Samo ti unele ravnost u glavu. Ali šta god je razloge. Dobro, pa ko je rekao da nije? A i bi se ovo upravo vrijeme pričano o tome. Zato, normalno, ja sam to danas rekao. Čovjek te ne voli kraj. Tako je. Ne dozvoli sebi da te bilo ko sam želi. Ne voli isto kao prije. Ne, ne voli isto kao prije, Mina, voli. A nisam vidio da neko plaće još neko ostavlja. Mićo, žao, nemoj zebati. Mićo, nemoj tako, ako si ti... Ja nisam tu... Pa nije ona njega ubila nekoga da mu ne bude žao. Šta? Vidiš kad je vidiš kako si ne bude žao. Mićo, tebi bi trebalo da je žao kao čovjeku koji je voli ovdje najviše. Zašto plaće? Koji je najviše. Ne plaće. A ne plaće, ali mi smo vidjeli da je uopšte žališ. Nešto pretjerano. Ja sam danas... Pa nemoj tako priđat! Zato, a nemoj izvini, možda, šta izvini? Mešulje! Ja si svaku za svoju djevojku odgovara! To što ti nije čista sada što te gleda! Mi jeli! Zato praćete se! Bravo, Mićo! I ja sam isto danas radio. To je istina kraja. To je istina kraja. Znači, po meni nisi... Ja ne sumnjam. Ja ne sumnjam u tvoje konstatacije zajedničke, Mićo. Ja tvrdim samo jednu stvar. A koliko plaće da je voli i laži je da ne voli, tače i kraj. Dobar si. Dobar si čovjek. Ja se ne bi zadržavao. Ali te ne bi zadržavao. Izvi šta je pravda ostavljena. Znaš ti? Ma pita se šta je razlog? Nemoj da Mićo ne zove razlog ti kao. Pita se šta je razlog? Mićo misli da je... Mićo mi Mićo je navikao da moje... Mićo je navikao! Mićo! Mićo! Mićo, samo sekund da ti objasni! Mićo! Mićo! Ti si navikao na reality u svoje glavi na igrice. I na tvoje kocke. Ovdje nema takvih stvari. Samo ti objasnim. Ja nisam čovjek kojem ćeš ti da guraš te stvari u usta i da guraš... Nemoj Mićo. Pa naravno da utiče na emociju sve to. Pusti mene ti. Ružne reči, teške reči, optužbe. Pa to je sasvim normalno, ljudi. Milion puta se... Evo ja prvi put čujemo. Jelena, jer Mićo nije u pravu oču. Ajde sad učujemo i Jelenu. Mićo, ona se ne slaže s tobom. Mićo, jako se, naravno, ozbiljno. Ustani.
ozbiljno si, Mićo, počeo da se kršiš. Da se kršiš sa onom objektivnošću Mića i zdravom imam zadnje vrijeme. Šta se dešava? Ozbiljno. Ja sam vjerovala i mislio da je suprotno. Ali ozbiljno si počeo da se kršiš sa ispravnim stavom. Samo sekund. Mićo, Jelena kaže da ti svaki put njoj kontiraš zato što ona ne napada Marka Miljkovića. Sad je to rekla. Da. Jelena je tolerant, ozbiljan, znači ozbiljan. Kada kaže Jeleno istinu za Marka Miljkovića, smatra to znači. Što kaže sve, jel ne piše, ja sam se zaljubila i idem za to. Jel, sad Jelena Marko. Ne pisao sad ono. Mesure, mene nećeš ubijeti, znači ti sada ja ne možeš u bar sa etiketom da ona to i to, to. Što to ne svi su januar? Evo, to je pojenta moje priče. E, boli me kurac, boli me kurac. To vidite mi tamo. Pustite te priče. Pustite mi te priče. Ajde. Mene savršeno voli iskreno. Vidi. Sada je ono, isto je kurac. Ali Mićo sad je manje voli i neće da nosi na leđima. E, bravo, pa tako voli. A šta sam ja pričao da sam... Ja, Mićo, ti ne slušaš jer pričaš sa ljudima pored tebe. On je sve slušao kao upravo. Ja sam pa da si slušao, ne bi pričao da se slušao. Bojim se da se potu sa nekim... Evo sad razi. Čuš, bojim se, ću upit nekako. To je primjer, Mićo. Pa i bog ti primjera su, ne ste cijeli primjer. Pa zato što je nestala emocija. Da ima emocije, bolo bi ga kurat za to. Emocija nije nestala, nego bi joj radio razum. Emocija nije nestala. Pa kurat bi radio razum. Mićo, ti nisi normalno. Ja sam na svoj. Tvoja tvoja žena bila ranija. Emocija postoji. Ja nisam rekao da ne postoji. Pa nije da je emociju, pa dobro Mirko može. Ovo je pravo mišljenje o tebi. Koga zanima prošlost još ljudi? Mene mi budućnost zanima. Sad me zanima. Ma to su samo primjeri koji su doveli do nedostatka potpunih emocija. Ja držim do ovoga! I stojim iz ovoga! Ja sam ja rekao! Vi imate na prava da... Šta ovdje nije jasno? Šta je sve? Da on kaže svoje mišljenja. Ima neko pre... Pa što je ostalo kad možete? Pa zato što to nije isto. To je ono što ja osjećam. Ja sam rekao. Dubite vi! Ja osjećam što to nije isto. A njegovo pitanje tebi, šta je tvoja žena bilo... A šta to ovdje nije jasno, ljudi? Alo, pitanje Mensura, šta je bila moja žena u prošlosti? Govori sve o tvojom problemu. Prijatno da vidim. Ali to je problem, nije imao kad je imao jače. Ovo je prošlost, ja ne možem svariti. Ali nije zbog toga, on ju ostavio ljudi. Nisam ne zbog toga, draga. Mićo! Samo sekund, ljudi, šta ste se pomamili? Alo! Šta je bila moja žena u prošlosti, to je odgovor za sve. Mićo, ali Mićo, postoje ljudi kojima nestanu emocije. Pa nije ovo prvi put da nekom nestanu emocije. E, samo da ja smanjem. Nisam ja, ja bi dopustio sebi neke stvari da ja nisam izgubio moju. Nisam ja ono rekao, ne. I to nije ljudi što sam ja naveo. Tako je. Što tu nije jasno? I ne znam šta ti opet mi ću nijazno. I cijelo veče, i cijelo veče iz kolosijeka ispadaš kad su u pitanju. Ti plaćeš tu, zemljače, plaćeš tu i sad se smiješ. Pa smijem se tebi. Plaćem zbog njega tebi se smijem. Ne plaćeš ti, ti plaćeš za sobom zato što si ispod smiješta. A je, Mićo! Mićo! Mićo, dobar si ti čovjek. Dobar si ti čovjek, Mićo. Ali to tvoje dobro samo za tebe. Dobar si ti čovjek. To tvoje dobro samo za tebe izgleda ostaje. Okej, to je tvoje mišljenje, nemam ništa protiv toga. Imaš pravo na pogrešne konstatacije i to je to. Dobro. Da je Mićo, šta nije jasno tu? Šta nije jasno u ovoj priči? E, Mićo! Mi smo retardirani. A tvoja pogrešna konstatacija? Jelena, ajde molim te, reci, Mića greši da... Naravno da greši, Mića ove godine dosta toga greši. A Mića uglavnom griješi, ja sam se zanio malo... Samo izvini, Mesure. Mesure, evo ga. Da si ti pogriješa, kad je vladnju udara po guzici, si ti ta pogriješa. Da si ta pogriješa. O tome pričam malo. Kad to pali po gubite, da si ti ta pogriješa. Pusti mi mora, letite mi neče. Ti se ne mješa. Pusti te sam. Ali nema veze s ovim. Da si ti pogriješa, kad ovo hozna Lone sa vašim Mirkešem. Tolerantu jedan. Tolerantu jedan. Mićo, pričam ovo. Jes tako je, ajde pričam. Upravi si, Mićo. Prijatno, čao do viđenja. Ja želim da ljudi znaju. Ja ne znam da li njega razumeju. Njemu samo su... tiše, Jelena je njena drugarica, ali razume situaciju.
Ja ne znam zašto Mensura ne razumeju. Znači ovako, vratimo se unazad. Sve moguće situacije su ubile njegove emocije. Nije on nju ostavio zato što zbog njene prošlosti. Sjetimo se kad ga je brat zvao, on se suprotstavio svima. Bratu, i naravno i bratu. I Minu drži za ruku. Znači, prosto su nestale emocije. Ne znam šta nije.